na ovim izborima birate da li verujete svojim očima ili verujete Vučiću. Da li verujete svom frižideru ili verujete televizoru. Kao u Švajcarskoj, kao pista. Pogledajte kako lepo izgleda ovaj autoput. Strah su ponovo vratili u naš politički život oni koji vole da ih se ljudi plaše. Ja sam ponosan jer me se niko nije plašio dok sam bio predsednik Srbije. Hapsit ćemo mafijaše, kriminalce, pre svega kriminalce među političarima. Kačite, momci, kačite. Ajde, mučite ove ovu decu, mučite, tako im pokazujete kako treba se ponašaju. Sramno. Mrš da ovde te ne vidi više, bre, kako izgledaš, pa kako si ružna. Gle kako si ružna. Kako vi izgledate. Pogledaj kako si ružna. Ubijena je domaća proizvodnja, ubijena je domaća poljoprivreda, da bi stranci danas kupili sve ono što je ostatak ostataka naše nekadašnje moćne industrije. Znam da orem traktorom i da naštelujem plugove. Poljoprivrednici, i vama ću da obećam, džabe tezge na pijaci besplatno za poljoprivrednike čije jedino zanimanje poljoprivreda. Dobro večer, vi gledate Upitnik. I večeras govorimo o tome koji su najvažniji poslovi koji čekaju buduću vladu posle parlamentarnih izbora 24. aprila. Imaju li stranke plan i koliko su realna obećanja građanima u predizbornoj kampanji? Moji gosti su Milenko Jovanov, član glavnog odbora Srpske napredne stranke. Dobro večer. Dobro večer. Balša Božović, narodni poslanik Demokratske stranke u prošlom sazivu Skupštine. Dobro večer i vama. Dobro večer. Ivan Karić, predsednik stranke Zeleni Srbije, okupljene oko koalicije oko SPS-a. Dobro večer i vama. Dobro večer. I Vladan Glišić ispred izborne liste u INAT Narodni savez. Dobro večer, jesam li dobro rekla? Dobro večer, jeste. Hvala vam svima što ste došli u emisiju. Hvala vam na pozivu. Koja je ključna tema ovih izbora, gospodine Jovanov? Ključna tema je očuvanje stabilnosti. Sigurno očuvanje stabilnosti. Mi smo svedoci da kada je Srbija stabilna, tada možemo da govorimo i o tome da je ekonomija raste, da se dugovi polako ali sigurno vraćaju, da se ekonomija oporavlja, da otvaramo nova radna mesta, da se ljudi zapošljavaju i to je ono što je važno. Zato je važno da sačuvamo tu stabilnost i kada je u pitanju unutrašnja stabilnost Srbije, ali i kada je u pitanju spoljna stabilnost Srbije, pošto ima i onih koji su na unutrašnjem i oni na spoljnom planu koji bi volili da Srbija bude nestabilna, da ima slabu vladu, da ima vladu koja ima mnogo činilaca koji mogu da ucenjuju i onda da od slučaja do slučaja kao one lutke na koncu vuku svoje igrače i prave nestabilnost u Srbiji. Nažalost, ovih dana smo imali priliku da vidimo da je Bojan Pajtić našao svog macana, da se macan pojavio u Srbiji i da macan deli lekcije, govorimo Krunoslavu Macanu, koji vodi kampanju Demokratske stranke, koji je pre toga vodio kampanje Franji Tuđmanu. Dakle, čovjek koji se pojavio ovde u kampanji, koji deli lekcije Srbiji kako treba da se ponaša, koji deli lekcije u kom pravcu Srbija treba da radi, da li Hrvatska će da se ponaša ovako ili da se ponaša onako. A kakve to, ono to veze ima sa glavnom ima temom stabilnost? Velike, ima izuzetno velike veze jer je to dokaz da nekim ljudima apsolutno ne odgovara stabilnost u Srbiji. Posebno kada je gospodin Pajtić u pitanju, ta želja da se izazove nestabilnost seže daleko u prošlost, dakle, od toga da je donosio neustavni statut Vojvodine, da je donosio deklaracije kojima je proglašavao Vojvodinu ugroženu od Srbije. To je veoma važno da jednostavno u Srbiji imamo stabilnost, a ne čoveka ili ljude koji svojim ponašanjem, bilo preko svojih macana ili na drugi način, preko koristeći poluge pokrajinske vlasti, izazivaju nestabilnost. U tom smislu, mislim da je veoma važno da građani znaju da samo stabilna Srbija, isključivo stabilna Srbija, stabilna Srbija kakva je danas, zahvaljujući Srpskoj naprednoj stranci, zahvaljujući vladi Aleksandra Vučića, i to je ono što želimo da nastavimo i to je ono što lista Aleksandra Vučić Srbija pobeđuje želi da nastavi. Dakle, ima stabilnost jer ta stabilnost samo garantuje Srbiji bolju budućnost, a budućnost je ono čemu treba da se svi zajedno okrenemo. Ključna tema, gospodine Božoviću. Ključna tema je strah, beda i poniženje. To je osnovni rezultat Srpske napredne stranke i 4 godine njene vlasti. Danas je Srbija metafora za unesrećene porodice kojima ne možete baš da čujete mnogo s obzirom da postoji neviđena do sada cenzura u medijima. Zabrinuti su roditelji zato što im deca odlaze u inostranstvo. Preko 100.000 mladih je za ove 4 godine. Otkud nam taj podatak? To je zvaničan podatak da je preko... Čiji?
Zvaničan podatak je da od 2012. godine do danas 130.000 građana napustilo Srbiju, to je jedan grad. Od toga je 100.000 onih koji su... A čiji je to podatak? Ako kažete da je zvanični, neka institucija bi trebalo da stoji iza njega. Tako je. Taj podatak je dostavljen Skupštini Republike Srbije 2015. godine. Radile su ga imanentne međunarodne institucije koje se bave, dakle, migracijama stanovništva u Evropi. 100.000 mladih ljudi je napustilo Srbiju za ove 4 godine zato što nemaju budućnost u Srbiji, zato što nema posla u Srbiji. Ako mi dopustite samo da završim, lekari... Dozvolite, bili ste saslušani. Pa dobro, ja sam bio saslušan. Dozvolite, gospodine Jovanov, bili ste saslušani. Uvodno pitanje... Ne, dozvolite. Oprostite. Lekari, prosvetni radnici, vojnici, policajci, radnici iz kulture su poniženi iz prostog razloga što od svoje plate nijednom mesečno svoju porodicu ne mogu da izvedu na ručak. Kada gledate penzionere, oni su očajni jer ne znaju da li ujutru da kupe hleb ili lek. Otete su im penzije, mimo svih zakona i mimo Ustava Republike Srbije. To što se dešava danas u Srbiji ne predstavlja Srbiju pravednom. Zato što Demokratska stranka se bori za pravednu Srbiju. I ako mi dozvolite i budete pristojni da završim, iz tog razloga je... Ali vi možete na pristojan način da iznosite nepristojne stvari. Znači, iznosite stvari, dakle, da nije bilo Demokratske stranke, da nije bilo njihovog katastrofalnog vladanja, da nije bilo katastrofalnih posledica njihove vlasti... Dozvolite da završim. Evo, samo da završim rečenicu. Čemu nervoza, gospodine Jovanov? Penzioneri, apsolutno nisam nervozan. Dakle, penzioneri bi mogli da imaju i za hleb, i za lek, i za banju. A sada imamo rezultat toga da penzioneri, kako kaže gospodin Božović, biraju između hleba i leka, dok neki putuju i na Maldive. Za neke ima i za Maldive, a oni neki nemaju ni za banju. Dovoljno, hvala vam. Dakle, danas se ne smanjuju penzije da bi se od tih ušteda neko zaposlio i neki mladi ljudi ostali u Srbiji. Naprotiv, od tih ušteda se povećavaju privilegije funkcionera Srpske napredne stranke, direktora partijskih propalih javnih preduzeća koji imaju na desetine i desetine hiljada evra mesečna primanja. Iz tog razloga Demokratska stranka insistira da se podhitno nakon izbora donese zakon o vraćanju plata i penzija, zato što građani jako teško žive, zato što su profesije ljudi degradirane. Demokratska stranka insistira da se podhitno donese zakon o zapošljavanju mladih kako nam mladi ne bi odlazili. A što niste inicirali to u Skupštini? I isto tako, vi ste poslanik naravno da jesmo. I ja lično sam upravo jedan od inicijatora. I takođe Demokratska stranka nakon svih poskupljenja osnovnih životnih namirnica, nakon poskupljenja struje, grejanja, svih komunalija, da se podhitno donese zakon o smanjenju poreza na imovinu, jer građani više nemaju čega da žive u Srbiji. Gospodine Kariću, ključna tema? Ključna tema je običan građanin. Ono što svi zaboravljamo u kampanji i večeras ovde, samo kad biste promenili, kad bi nas vratili 4 godine unazad i promenili samo partije, kod ove dve partije, ispod njihovih imena, mislili bi da je 2016. Ključna tema nisu te dve partije. Šta su imali da kažu i šta su imali da pokažu za ovih 25-6 godina su pokazivali i stalno jedni druge optuživali. Ključna tema ali je život. Vaša stožerna partija u koaliciji, Socijalistička partija Srbije, je takođe partija koja je godinama bila na vlast. Dakle, šta vi imate kao koalicija, kao stranka koja je promenila koalicijnog partnera, bili ste sa Borisom Tadićem, a sada ste sa SPS-om, šta vi imate novo da kažete? Život običnog čoveka je centralna tema. Kako da otvorimo održiva nova radna mesta, kako da ponudimo ljudima konkretne poslove i konkretne mogućnosti da zarade za svoje porodice i da onda nemaju razlog da odu iz Srbije, a ne kako da im svaki put prodamo neki novi san i neku drugu veliku ideju o tome kako će neko otvoriti neko Smederevo ili će otvoriti Barić ili će otvoriti neku novu fabriku. Nema, više niko neće otvoriti 5000 radnih mesta na jednom mestu u jednom danu. Mi moramo da napravimo kroz zelenu ekonomiju, kroz cirkularnu ekonomiju, da napravimo mogućnost da otvaramo održiva radna mesta, srednja i mala preduzeća, da pronađemo način da obnovimo proizvodnju kroz poljoprivrednu proizvodnju, kroz prehrambenu proizvodnju, a ne da dozvoljavamo stranim kompanijama, multinacionalnim kompanijama, da uništavajući srpsko tržište ili tržište celog regiona, jer opet se vraćam, nije ovde tema nacija, nego je tema običan građanin, da nađemo način i da ponudimo rešenja. Mi imamo rešenja i kroz to sve ono što je 25 godina bio otpad,
u stvari je sirovina i opterećuje naše proizvode neopravdanom cenom. Kroz zelenu ekonomiju možemo da pokrenemo organsku poljoprivredu i da te proizvode ponudimo i ruskom tržištu, ali i tržištu Evropske unije koje svakog dana 50 miliona građana Evropske unije traži da kupi neki organski proizvod. Mi to nemamo u Srbiji jer niko ne pravi značajno kvalitetne korake u proizvodnji. Svi se bavimo samo uslugama i pričamo o uslugama. Gospodine Glišiću. Kao što su gospoda rekli, stabilnost i pravednost u Srbiji i položaj običnog građanina može da se dovede kao tema izbora, ali je poenta da izbori služe da se kandiduju ljudi i ideje koji će to ostvariti. Međutim, to ne možete uraditi kad imate jedan koruptivni sistem i negde jedna potpuno neverovatna stvar se nametnula kao posebna tema u ovim izborima. A to je haos u izbornom procesu. To je situacija da vi sada imate liste kojima se nalaze falsifikovani potpisi u ovom trenutku, da smo mi kao lista morali dva puta skupljamo potpise, samo zato što su prezimena Glišić i Parović bila u nazivu lista. Znate, postoji dosta lista čak sa nadimcima, a ne govorimo o prezimenima i imenima ljudi u nazivu liste. Tako da smo došli u situaciju da recimo sada u ovom trenutku ljudi ne mogu da glasaju kako treba i kako valja, jer imaju jedan haos u izbornom sistemu, haos koji dovodi do toga da stranke drže potpuni monopol političkog odlučivanja u tome, da mi u ovom trenutku imamo delove sistema koji su čudno raspoređeni. Dobro, ali zato je nadležna Republička izborna komisija. RIK je ovde postao potpuno izbačen iz izbornog procesa. Ono što on odluči kao organ koji treba da upravlja izbornim procesom, to je s pravilima igra bude sudija u izbornom procesu, to sad van snage stavlja Upravni sud. Upravni sud koji je potpuno nezavisan centar moći, koji je podložan uticaju iz američke ambasade, ali ne uticaju birača, koji je bez ikakvog razloga pred 110.900 birača koji su podržali našu listu. Kako je to moguće? Imate li vi dokaze za takve vrlo ozbiljne tvrdnje koje bacaju senku na regularnost izbora? To su one tvrdnje koje su recimo dovele do toga da su predstavnici Dveri, koji su uplašeni našim stavom i našom istinom o tome da njih vode ljudi koji su visoko pozicionirani u američkim obaveštajnim strukturama. I mi smo izneli gomilu dokaza o gospođi Jasmini Vujić koja je to. Isto takve dokaze ćemo izneti i o advokatu. Oni upravljaju formiranjem izbornih listi. Ajte, oni upravljaju baš obaranjem tih listi i upravljaju situacijom gde su ušli u izborni proces i potpuno napravili haos. Kako je moguće da jedna stranka, gospodine Jovanov, kako je moguće da jedna stranka gospodari izbornim procesom i formira izborne liste, obara ih ili ih proglašava, jer to radi Republička izborna komisija ili šta se dešava u sistemu? Čuli ste vrlo ozbiljne tvrdnje. Te tvrdnje su potkrepljene pre svega činjenicom koju je gospodin Parović iznosio i gospodin Glišić da je to uticaj nekih ambasada i tako dalje, ali ja se ne bih bavio tim metafizičkim uticajem. Ja bih se bavio nekim konkretnim stvarima koje se tiču neke tvrdnje koje je izneo gospodin Božović. Tiče se toga da su građani poniženi. Pa hajde da vidimo kako se građani ponižavaju. Znate, kod nas u Banatu, pošto sam iz Kikinde, postoji jedna izreka koja kaže taj bi i iz crkve ukrao za nekoga ko nema mnogo skrupula, ko nema mnogo morala. Desilo se nešto još gore od toga. Neki ljudi su se setili da ukradu od dece ometene u razvoju. Ovo je Heterlend koji se nalazi u selu Bočar, nedaleko od Novog Bečeja, gde je nestalo, netragom nestalo, 150 miliona dinara koje je predviđeno da se od ovog objekta ovde koji vidite napravi jedna ustanova koja će se baviti decom ometenom u razvoju. Ovo izgleda ovako, novca nema. Ko ponižava građane? Na nekoliko kilometara odatle, 10-15 kilometara odatle. Mi pokušali da na sudu razgovaramo sa Srpskom naprednom strankom koja ne sme po ovom pitanju da se pojavi. 15 kilometara odatle nalazi se Kikinda gde je u akciji Rezač. Pa što se ne pojavite na sudu? Privedeno nekoliko članova demokratske stranke i funkcionera demokratske stranke. A ne možete vi da sudite umjesto suda, gospodine Jovanov. Gospodine Božoviću, iskreno da vam kažem da nema li vere Jovićević, morate da joj se zahvalite, ja sam večera saznao da vi niste član DSS-a više nego Srpske napredne stranke. Pa eto, lepo, drago mi je što ste saznali, ali nemojte svoju sramotu i svoje nepraćanje politike da javno reklamirate sa jedne strane, a sa druge strane, ne zbog položaja, nego zbog ovoga, gospodine Božoviću, zbog ove sramote. Pa mi smo vas tužili i vi ne smete da se odazovete prozivu suda. Da, vas, Srpsku naprednu stranku, ne smete da dođete. Pa zašto, gospodine Jovanov? Dakle, gospodine Božoviću, 150 miliona nedostaje. Ovo su neistine par excellence zbog koje Srpska napredna stranka ne smete da dođe na sud. Dobro, ajde, idemo sutra, ja i vi, u Heterlend da vidimo da li postoji ili ne postoji. Da li tamo smešteno jedno dete ili nije? Ajmo na sud, nijedno dete nije smešteno. Gde su deca smeštena, gospodine Božoviću? Zašto ne poštujete sud? Gde je novac nestao, gospodine Božoviću?
objekta, nema novca. E, vi mislite gospodine da vama neko veruje u to? 15 kilometara, pa ne mora da veruje meni, neka veruje svojim očima. To su, gospodine Božoviću, 15 kilometara odatle. Ako mi dozvolite, završim samo. Dakle, 15 kilometara odatle nalazi se dom učenika u Kikindi, gde su predstavnici Demokratske stranke, verovali ili ne, smanjivali obroke deci koje su smeštene u tom učeničkom domu da bi od tog, te razlike u mesu, krompiru i svemu ostalom pravili svadbe i terevenke. Protiv njih se sada vodi drugi istražni postupak. Samo na temu... Dakle, to je ponižavanje građana. To je ponižavanje. Ponižavanje građana ove zemlje. Kada za vreme akcije Oluja Bojan Pajtić ode na Brione, verovatno je tamo sreo macana. A dobro, dakle, to je ponižavanje građana. Da vas pitam, gospodo. Nemojte vi, pričam ja, gospodine Božoviću, a što vi, a činjenica da branite DSS pokazuje da sam apsolutno bio u pravu. Ne. A što se tiče, kada sam iz njega otišao, a što se samog DSS-a tiče, to na sledećoj tribini, gospodine Božoviću, gde Sanda Rašković-Ivić, gde Sanda Rašković-Ivić, gospodine Božoviću, bude bila zajedno sa gospodinom Pajtićem, pa je pitajte tamo u toj vašoj novoj koaliciji šta se dešava. Što se tiče, dakle, poniženja građana, to je poniženje građana, poniženje za građane je kada o siromašnima, o gladnima pričaju oni koji gladne nisu videli u životu. Dozvolite, pričaju oni koji zimuju na Maldivima. Dozvolite. Oni nam pričaju o siromašnjima i o gladnjima. Dozvolite, gospodine Jovanu. Dozvolite, izvinite. Ako nije problem da dobijem reč. Kako da nije? Ti samo izvolite. Kada vas slušaju građani i slušaju ovih dana uglavnom negativnu kampanju, a ključno pitanje je imate li vi plan za bolji život? Imate li plan za bolju Srbiju? Naravno da imamo plan za bolju Srbiju. Kakva je poruka? Ima li vaša stranka plan za bolju Srbiju? Pa naravno da. Mi smo upravo i rekli da ćemo doneti zakon o vraćanju plate i penzije. Kako? Dozvolite mi samo da vam ukratko to i objasnim. 135 miliona evra Srpska napredna stranka je ostavila kroz budžet Republike Srbije da zaposli novih 30.000 partijskih kadrova. Mi smo rekli ne, taj novac je dovoljan da zaposlimo 135 miliona evra, 30.000 partijskih kadrova. To je dovoljno da zaposlimo svakog mladog čoveka u Srbiji i da mu pružimo šansu da ostane u ovoj zemlji, da dobije zaposlenje i da dobije svoju mogućnost da veže sudbinu za Srbiju. Odakle vama podatak da je neko zaposlio 135.000 partijskih kadrova? Od 135 miliona evra za novih 30.000 partijskih kadrova po svedočenju ministra Krstića, ministra Srpske napredne stranke u prošloj vladi, od zabrane zapošljavanja do trenutka kada je on prestao da bude ministar, novih 50.000 stranačkih kadrova je zaposleno. To je rekao i sam ministar Krstić. A možete li reći podatak koliko je Demokratska stranka zaposlila partijskih kadrova, pošto su to bile kritike i na vaš račun dok ste bili na vlast? Ako mi dozvolite samo da vam pričamo... Znaš što niste zaposlili mlade lekare u Vojvodini koji nemaju posao, nego ste zaposlili Olivera Dulića stranačkog kadra? I to ga zaposli supruga Bojana Pajtića. Pa je li to vaš primer? Pa dokle to licemerje, gospodine Božović? Dakle, gospodine Božović, dokle to licemerje? To što Srpska napredna stranka tera lekare iz Srbije, to što tera prosvetne radnike da se stide svoje profesije, pošto vaspitavaju i uče decu za platu konduktera u autobusu, to je rezultat Srpske napredne stranke. A kako ste bili u autobusu? Zakon o zapošljavanju mladih. Sad je dobio kola. 135 miliona evra je dovoljno da svakog mladog čoveka koji je završio višu, visoku, master ili doktorske studije zadržimo u Srbiji. To je program Demokratske stranke, mi ćemo to sprovesti. A što ga niste ostvarili kad ste bili na vlasti? Jesmo. Mladi ljudi su se zapošljavali, imali smo 2,5 milijarde direktnih stranih investicija. Pa ko je mogo da se zaposli bez toliko karte Demokratske stranke, gospodine Božović? Pa vas pitanje, šta ćete? Yes. Dakle, 2,5 milijarde evra direktnih stranih investicija 2011. i u prvom delu 2012. I mogu da vam kažem da svaka fabrika koja je došla u Srbiju je zapošljavala između ostalog i mlade ljude. Nijedno novo radno mesto nije otvoreno u posljednjih 4 godine. Kao što znate, samo su se obogatili oni iz uskog okruženja vrha Srpske napredne stranke, predsednika vlade gospodina Aleksandra Vučića i njihovih strateških partnera. I kada je u pitanju Beograd na vodi, i kada je u pitanju Železara Smederevo sa tajnim ugovorima, i kada je u pitanju Air Srbija, Etihad i kada su u pitanju mnogi drugi ugovori koji plaćaju građani Srbije svojim smanjenim platama i penzijama. U redu. Gospodine Kariću, posle gospodine Karića i gospodine Glišića. Toliko stvari vaše sledeća vaša replika posle imamo još dva gosta u emisiji. Gospodine Kariću, Dačić kaže jedina prava levica je Socijalistička partija Srbije. Kaže nikad nismo prodavali fabrike, ostavljali radnike na ulici. Za razliku od onih koji su došli na vlast posle 5. oktobra. Da li ste svesni ukoliko uđete u sledeću vladu,
da je upravo ova vlada u kojoj je vaš koalicioni partner poticao aranžman sa MMF-om zapravo pristala i na sprovođenje reformi koje podrazumevaju otpuštanje velikog broja radnika. Kakva je ovo poruka građanima? Kako da vam veruju građani? Tako što nije samo to deo aranžmana. Mi ovde s druge strane... Šta je još deo aranžmana, osim kako ste rekli, malo čas onih? Koje ćemo da ponudimo. Ovde u studiju, ja sam se nadao da su gosti mlađi ljudi i da ćemo živeti u 21. veku. Ja imam i dalje utisak da smo u 20. veku i osim međusobnih optužbi nismo čuli ništa novo. U tom se smislu ništa ne menja, već 25 godina. S druge strane, mi nudimo rešenja koja se tiču proizvodnje od poljoprivrednika, ratara, paora, seljaka do radnika. I govorimo gde su ta rešenja do danas? Kako, gde su ta rešenja? Gde su ta rešenja do danas? Zašto nisu realizovana? Zato što nisu Zeleni Srbije bili u koaliciji sa Socijalističkom partijom i Jedinstvenom Srbijom. A zašto ste u koaliciji sa Socijalističkom partijom? Koji ključni deo njihovog programa vas je privukao? Ili je ona drugi razlog u pitanju da pređete cenzus i da uđete u Skupštinu? Naravno da kad se bavite politikom imate pragmatični deo razloga. A ideološki? Ideološki je... Šta vam se dopada u programu SPS-a? Posebno partneri zelenima u celoj Evropi. I u Nemačkoj, i u Austriji, i u drugim zemljama Evrope socijaldemokratske i socijalističke partije sarađuju sa zelenima. Od tema socijalne pravde mi smo danas izgubili ono što su naši dedovi i babe izborili pre 100-150 godina. Osmočasovno radno vreme, 8 časova odmora i 8 časova kulturnog života. To više ne postoji u Srbiji posle tranzicije. Mi o tome govorimo, da moramo da menjamo Srbiju, a ne da se međusobno optužujemo u tome šta je ko uradio i prolaze nam godine. Prošle su nam mnoge godine u tome kako su krivi jedni pre nas, pa su onda krivi ovi posle nas i sve vreme ovog sveta smo izgubili upravo u tome. Mi moramo za poljoprivrednike da nađemo rešenje kako da ih udružimo u zadruge, a ne da tražimo od njih da imaju stotine i hiljade goveda. Ko je držao resor poljoprivrede u ovoj vladi? To nije problem od ove 4 godine. Od 2000. godine mi smo uništili 4 domaće banke. Mi smo počeli da prodajemo zemlju, mi smo počeli da prodajemo energiju i mi prodajemo vodu. A bez ova 3 resursa... Koja stranka je imala resor poljoprivrede u ovoj vladi? Socijalistička partija Srbije. Jeste li zadovoljni rezultatima u poljoprivredi? Nismo, zato smo i počeli da kažem... Želite da ih unapredite? 4 godine smo im davali predloge, sugestije, amandmane, poslanička pitanja, menjali politiku Ministarstva poljoprivrede u poslednje 2 godine intenzivno i pre nego što smo sklopili predizbornu koaliciju, mi smo se dogovorili oko nekih vrednosti na kojima se zasniva naša koalicija. Hvala. Gospodine Glišiću, ovde slušamo poslednjih dana da su ovi izbori zapravo referendum za ovo ili ono. Jedna od stvari je da je to referendum između Evropske unije i Ruske federacije, okrenutosti Srbije. Šta vi mislite o tom? Izbjegavati treba referendumske atmosfere, pošto u ovako ostrašćenoj stranačkoj atmosferi, a inače stranke imaju običaj da sve izbore pretvore u mali građanski rat bez oružja. Kome i sami doprinosite, čuli smo već na početku emisije. Mi doprinosimo samo sa jednom stvari, zato što ovo je sistemski problem i kao što je gospodin Jovanov rekao, metafizičke optužbe. Međutim, kad vam se desi da Upravni sud u ovom trenutku... U redu je, elaborirali ste to pitanje. Da, ali ne, nisam ovaj deo. Ovaj deo, da recimo u ovom trenutku se priznaju 5 ruskih stranaka kao manjinske stranke, sastavljene sve od Srba, a ne postoji ruska manjina ovde. Kada Upravni sud to potvrđuje, iako RIK to nije hteo da potvrdi. Kada dolazimo u situaciju da će... U tom pravosuđu sede ljudi koji su povezani sa Dverima, sa američkom ambasadom. Otkud to je sistem... toliki broj proruskih stranaka? Ima ih 8. Nisam sigurno da su sve liste verifikovane, ali 8. Izborni sistem doveden do besmisla. Doveden do besmisla sa imovinskim cenzusom. Jer vi kad postavite da neko mora da skupi 10.000 potpisa i da plati, vi ste u stvari onemogućili siromašnim narodnim pokretima da učestvuju u izboru. Doveden je do besmisla kada dođete u situaciju da grupe građana ne mogu u komercijalnim bankama da otvore račun koji po zakonu treba da otvore, jer komercijalne banke neće da im daju to iz prostog razloga što su stranke privilegovane u izbornom procesu. Obesmišljen je zato što kako god da glasaju ljudi, na kraju će u nekoj ambasadi se odluči ko će biti buduća vlada. Da li doprinosite sada da... Po pitanju, samo da vezano
imamo plan za bolju budućnost. Evo, da bi sve ove rasprave odmah zatvorili, Narodni savez u INAT sistemu predlaže da se donese zakon o ispitivanju porekla imovine svih političara i tajkuna od 1989. godine na ovamo. Onda ćemo vidjeti koji je u 25 godina opljačkao ovaj narod, koji je u 15 godina opljačkao ovaj narod, koji je u 4 godine opljačkao ovaj narod. I onda ćemo doći u situaciju da možemo iz početka da sednemo, da oslobodimo skoro milijardu evra za budžet od neosnovano stečene imovine i da onda pomognemo da sve to bude upućeno i u poljoprivredu i u nova proizvodna radna mesta i sve ostalo što treba. Hvala vam. Zašto to kažem? Hvala vam. Zato što to postoji kao predlog i to je SDS predložio u izborima i mi samo tražimo se taj predlog uvede u naš. Hvala vam. Sistem. Nastavljamo za neki minut. Dobrodošli natrag. Kada je reč o određenoj referendumskoj atmosferi koja se nastoji napraviti, rečeno je iz Srpske napredne stranke da, odnosno premijer Vučić je rekao da je ovo izbor između toga da li će Srbija biti ugledna i poštovana ili zemlja evropski gubavac. Izbor između teške prošlosti i budućnosti u Evropsku uniju. Kako građani da razumeju ove poruke? Kao poruku da možemo ili da idemo napred ili da se vratimo u vreme koje, nažalost, mi u Vojvodini i dan danas imamo priliku da osetimo. Da se vratimo u vreme kada je Demokratska stranka otimala, krala i uništavala ovu zemlju. Da se vratimo u vreme koje mi u Vojvodini, nažalost, i danas doživljavamo, da svaki projekat koji se započe košta duplo više, da Kamenica 2 sa početkom izvođenja radova 2008. posle 8 godina nije završena, da je početna cena trebala da bude 16 miliona, to su zvanični podaci. A zašto niste otišli u policiju? Cena 16 miliona. Jeste prijavili policiji to, gospodin Jovanov? Na kraju se završi sa 35 miliona evra i da još nije završena. Slabo dakle, da Kamenica 2, 19 miliona nema da objasni, niko ne može da objasni gde su. Da smo mogli policiju? Da imamo i Kamenicu 3 za te pare. Da 10.000 ljudi, gospodine Božović, možete bar prema njima, ako nemate prema njima poštovanje. Ja vam ne tražim i ne trebam. Ali ajde bar imate poštovanje prema onih 10.000 pacijenata koji je umrlo čekajući Kamenicu 2. Ali znate, kada spominjete silne milione, onda je logično da se građani pitaju šta rade državni organi. Državni organi rade. Državni organi su, ako niste pratili, državni organi su priveli pravdi i vode se postupak protiv bivšeg direktora uprave, sadašnje uprave nekadašnjeg fonda za kapitalno ulaganje Momčila Milovića, zato što je između ostalog u jednoj aferi isto tako fiktivne poslove plaćao unapred za neki dom zdravlja. Pitam za sve ovo što ste nabrojali malo. Pa upravo to vam pričam. To je sve išlo preko Fonda za kapitalno ulaganje. Dakle, isto tako radio fiktivne poslove plaćao u domu zdravlja u Beloj Crkvi. Dakle, radi se o tome da mi biramo između toga da nam se pojavljuju predstavnici novokomponovane tajkun elite koji se predstavljaju kao zaštitnici sirotinje, a sirotinju nisu videli ni na slici. Tu sirotinju na svojim Twitter nalozima nazivaju zagorelim naprednjacima. Sa tom sirotinjom se sprdaju i brojaju zube u glavi. I sad oni štite sirotinju, oni se bave time. To je ta negativna kampanja o kojoj govorimo. To nije negativna kampanja, to su činjenice. To su činjenice i mi možemo da izaberemo. Građani Srbije imaju pravo da biraju. Moje je da im predstavim šta im je alternativa. Alternativa im je da se vrati takav režim, da se vrati čovek koji je usvajao deklaracije kojim se Vojvodina proglašavala ugroženom od Srbije, to je Bojan Pajtić, čovek koji sa svojim macanom ovde pokušava da napravi haos u ovoj zemlji, koji svog PR-a šalje šefa kampanje koji je vodio kampanju Franje Tuđmanu. Dakle, niko drugi se nije pojavio, nego čovjek koji je vodio kampanju Franje Tuđmanu sada vodi kampanju Demokratskoj stranci i deli Srbiji lekcije. To je prosto najmanje govorio o čemu se radi. Ako građani žele, i to je ono što je suština, i to je naša razlika između Srpske napredne stranke i Demokratske stranke. Mi ćemo poštovati volju građana. Ako građani izaberu da više Srpska napredna stranka ne vodi Srbiju, nego da to rade Bojan Pajtić i njegov macan, da to radi gospodin Božović koji je valjda engleska sirotinja imala Robina Hooda, a naša je dobila Balšu Božovića. Ne znam čime su tek to zaslužili. Neka Balša Božović kaže da građani Božović treba da odluče da li to žele ili ne žele. U redu, razumeli ako smo. Ako to žele, neka za to glasaju. Srpska stranka, mene lično i gospodin Jovanov mogu da vređuju do mile volje, ali to neće promeniti činjenicu da nema pravde u Srbiji. Dogod su seljaci u zatvoru, a ne na njivama, i dogod su huligani slobodni na ulici, koji su seljaci? Nema pravde. Dozvolite, Božović, gospodine Jovanov, bili ste saslušani, ja vas molim. Gospodin Božović verovatno misli na Darka Šarića, koga su oni napravili najvećeg investitora u poljoprivredi. Dakle, Darko Šarić koji je preko Demokratske stranke... Gospodine Jovanov, dozvolite, novac, dozvolite, molim vas da još neko nešto kaže. Pravo svoj novac od kokaina. Ja vas molim za blok reklamu. To je zaista sada u zatvoru. Pa šta sada radim? Da, dobrodošli natrag.
Gospodine Božoviću, dakle, dogod su šta seljaci, je vaš plan? Dogod su seljaci u zatvoru, a ne na njivi, i dogod su gladni u zatvoru, dok se svi ostali bogate, nema pravda u Srbiji. Plan je da vratimo plate i penzije koje su nepravedno otete građanima Srbije. Plan je da zaposlimo mlade ljude i da smanjimo porez na imovinu. Voleo bih da čujem šta je plan Srpske napredne stranke i šta su rezultati u ove 4 godine. Da li su otvorili jedno radno mesto? Da li su sprečili na neki način neke mlade ljude da ostanu u Srbiji? I kako i na koji način misle da ljude prežive sa smanjenim penzijama, sa smanjenim platama? Kako misle da neko vaspitava i uči našu decu ako od svoje plate jednom mesečno svoju porodicu ne može da odvede na ručak? Kako misli da policajci obezbeđuju građane Srbije ako zimi nemaju zimske uniforme? Kako misle da Srbija ima vojsku ako vojnici izlaze iz stroja samo zato što su im male plate? To nije Srbija koja pobeđuje. I zato će Demokratska stranka doneti ove zakone, zato će Demokratska stranka, sasvim sam siguran, zajedno sa mladim ljudima koje gospodin Jovanov ne ceni, i Jelenu Balašević, Đorđe Balaševića sam sasvim siguran da znate iz Vojvodine, Jelena Balašević je juče upravo, inače moja prijateljica, imala pretnje smrću, pretnje prebijanjem, progonom, samo zato što je rekla za gospodina Aleksandra Vučića da je diktator i da u Srbiji vlada autokratija. Mislim da iz tog razloga i takav odnos prema ženama, takav odnos prema ljudima, takav odnos prema zdravstvenim, prosvetnim radnicima, penzionerima i građanima Srbije ne može od Srbije da napravi bolju Oliver, Olivera, ovdje samo moram da odgovorim, zaista. Olivera Balaševića danas na Twitteru javno zahvalila policiji. Nije Olivera, policiji. Nego Jelena. O, Jelena, izvinjavam se, Olivera je supruga. Jelena Balaševića javno zahvalila policiji na brzoj reakciji. Jelena Balašević je... A da li je gospodin Spaskovski kažnjen zato što je uvredio ženu u Boru? Da li je gospodin Gašić kažnjen zato što je uvredio koleginicu Olivera Jovićević? A da li je Bojan Pajtić kažnjen za to što je pokrao pare? Visoki, a da li je Dragan Šutanovac kažnjen zato što je platio ljude na pijaci? Dakle, pustite vi to, da je to... Pustite te vaše pokušaje da me svaki put prekinete, zaista nema potrebe za tim. Dakle, Jelena Balašević se zahvalila, policija je reagovala. Moram da vam ja znam da je vama draga Demokratska stranka Srbije, ali to vidite sa njima. Draga, nije mi ništa sporno. Apsolutno se slažete, već ste u koaliciji, družite se i dalje i uživajte u tome. Želim vam sve najbolje. Srpska napredna stranka je pokazala da je apsolutno nepristrasna kada je u pitanju nepristrasna, gospodine Božoviću, ako ne znate razliku između te dve reči, potrudite se da je saznate. Dakle, nepristrasna po pitanju borbe protiv nezakonitih radnji. Onaj čovjek koji je pretio, momentalno je osuđen na 30 dana zatvora. Momentalno je priveden i to veče. Pravom pita gospodin Klišić. Gospodine Božoviću, neću pominjati upravni sud. Nije otimana zemlja seljacima, nemojte da izmišljate. Vi ste zemlju poklanjali tajkunima. Vi ste zemlju poklanjali stotine hiljada, hektara ste poklanjali tajkunima, a najvećem tajkunu od njih i najvećem kriminalcu Darku Šariću. Vi živite odlično. Kako se u Srbiji živi, gospodine Božoviću? Vi ne znate kako se živi u Srbiji. Vi pojma nemate kako se živi u Srbiji. Vi živite odlično. Zimujete na Maldivima. Gospodine Božoviću, zimujete na Maldivima. U sred zime, kad mu vreme nije, ode Balša na Maldive. Vaše kolegu, a tužite i mene, gospodine Božoviću. Tužite me slobodno. Gospodine Glišiću, dovoljno. Sudeći po vama, u Srbiji se živi odlično. Mi znamo kako se živi u Srbiji. Ja ću vas zamoliti. Znamo da Srbija nije srećna ni bogata u ovom trenutku kako treba i zaslužuje da bude. Ali gospodine Božoviću, nije nastala Srbija. Nije Demokratske stranke Srbije. Nije Srbija nastala, gospodine Božoviću. Gospodine Jovanoviću, gospodine Božoviću, čujete li me? 15 godina Vojvodinu upropaštavate. I vi danas pitate kako se u Srbiji živi. Zahvaljujući vama se danas živi tako. Srpska napredna stranka Aleksandra Vučića se trude koliko je god u njihovoj moći da sve kompletno što ste usvinjili i upropastili u proteklim godinama poprave i... To ne vas pitam. Molim vas da pazite na rečnik. Nema bolje biti. Gospodine Glišiću, što se tiče, evo, čuli smo, nastavlja se u istom duhu kampanja i u ovom studiju. Dosta međusobnih optužbi, ali zaista bilo je dosta incidenata, bilo je osim ovog rata na društvenim mrežama, bilo je velikih sukoba na lokalu gde je i policija intervenisala. Videli smo i na početku emisije neke snimke kako se stranke bore za glasove, za birače. Da li ste zabrinuti svi da smanjite izlaznost na birališta, da ljudima, da kažem, smučite biranje u Srbiji? Pa to je
To je ta atmosfera građanskog rata koja se pravi, koju smo mi sa svojim prvim sloganom Složno za Srbiju pokušali da pošaljamo poruku da moramo nađemo načina kako da u ovim teškim vremenima, jer vidite šta se dešava u okruženju, kakva nas vremena čekaju na svetskom i na regionalnom planu, tenzije u društvu su velike, da ne bi mi iz političke sfere smeli da dižemo tenziju. Međutim, onda nam je oborena lista. Onda smo rekli, u inat ćemo sad da izađemo na izbore, ali da se ne vraćam na to da ne bi dalje dizao tenziju i dalje smo stava da nama ne treba referendumska atmosfera, ne treba nam politika koja se opredeljuje na način međusobne prozivke i sukobljavanja, već nam treba nešto što će bude najmanji zajednički imenitelj svih nas. I to se u suštini već dešava. Kroz tu neizlaznost građana na izbore oni šalju poruku da im je muka od ovakvog političkog sistema i da treba promeniti sve od izbornog sistema do stranačke nomenklature i stranačkih struktura kakve postoji. To će se i desiti vrlo brzo, već će posle ovih izbora ići sledeći izbori, zato je Narodni savez sa svojim stavom u inat nastupio prema sistemu, a ne prema konkretnim ljudima. I sad u tom smislu, odma da kažem nešto što će biti malo u inat ovoj atmosferi ovde. Prvo, ja mislim da se gospodin Božović i gospodin Jovanov svađaju zato što se strateški njihove politike ne razlikuju. Apsolutno. Oni se razlikuju, baš moraju da dignu tenziju na međusobnim sukobima i na nečim, zato što se realno ne razlikuju, jer nastupaju sa pozicije Evropska unija nema alternativa. Od 2000. od 2000. godine, od 5. oktobra. Zato što ste ih vi povećavali bez ikakvog osnova. Uzite penzije, kada vi kažete da Evropska unija nema alternativu, a to je i Srpska napredna stranka prihvatila. Vi prihvatate ono što se desilo, ja recimo znam podatak kada je bilo popis stanovništva 2011-2012. Znači, Republički zavod za statistiku je utvrdio da smo izgubili preko skoro 300.000 ljudi, manje imamo nego pre 10 godina. To je rezultat politike Evropska unija nema alternativu, koja se nastavlja i dalje. Naš stav je da u inat tom sistemu koji Srbiju treba da dovede u situaciju da bude evropski parija, uradimo nešto za što se zalaže recimo Narodni savez u inat tom sistemu, a to je Srbija slobodna poslovna zona u Evropi. Nešto što neće odobriti Brisel, ali će sve evropske privrede želiti iz prostog razloga što u ovom trenutku, zahvaljujući tome što Srbija, tu podržavam Srpsku naprednu stranku, nije uvela sankcije Rusiji, zahvaljujući tome mi možemo da izvodimo na rusko tržište i da stvaramo nova radna mesta. A isto tako, podržavamo i ono što je Demokratska stranka radila, iako ne podržavamo njihovu politiku, Evropska unija nema alternativu, a zahvaljujući njima smo dobili dobre veze sa evropskim privredama. Pa da to iskoristimo, da će evropske privrede nasuprot Briselu, koji radi sve protiv Srbije, hteti ovdje da investiraju i neće tražiti 10.000 evra po radnom mestu, neće tražiti da inspekcije rada ne smeju da uđu u njihove firme, jer će imati prednost koji će im dati Srbija pod uslovom da na neizvestan način zezne Brisel. E, mi se zalažemo za tu vrstu inata prema Briselu, ali ne prema Evropi i ne prema Rusiji. I to je sad jedina šansa. Vi sad u ovom trenutku imate veliku barijeru između cele Evrope i Rusije. Tamo je ogromno tržište, ovdje su stotine milijardi evra koje ne mogu da odu tamo u evropskim privredama. Mi možemo biti deo mesto koje će napraviti to. Zato je jedan od planova u inat sistemu Narodnog saveza, da Srbija bude slobodna poslovna zona Evrope. Zašto? Zato što imamo radna mesta. Kad imamo radna mesta, mi imamo mogućnost da se nadamo budućnosti. Druga vrlo bitna stvar koja se zaboravlja u svemu ovome u ovim njihovim međustranačkim raspravama jeste da smo mi u teškoj i vrlo opasnoj bezbednosnoj situaciji. Zato se Narodni savez u inat NATO sistemu zalaže da mi budemo neutralna zemlja sa naslonom na garanciju Saveta bezbednosti da su Rusija i Kina, jer ćemo jedino tako sprečiti da sutra budemo meta onih bombi koje sad eksplodiraju u Briselu i Parizu. Znači, nije svejedno. Ako vi mislite da je samo ekonomija kvalitet života, nije, jer mi gledamo u prazan tanjir. Izvinite, pa zato što ja vas nisam prekidao, molim vas. Izvinjavam se, ali mi gledamo u prazan tanjir. Dozvolite, gledamo, gospodine Božoviću. U prazan tanjir i ne razmišljamo da i pun tanjir sa bombom ispod toga je jednako loš kvalitet života. Srbija je u ovom trenutku treba sačuvati svoju bezbednost, to može samo naslonom na Savet bezbednosti i insistiranje na neutralnosti koja je protiv NATO-a i na tome da probamo da napravimo nova radna mesta tako što ćemo raditi protiv Brisela, protiv trčanja u Evropsku uniju, malo zaboraviti. Ja sam svestan da nijedna vlast ni njihova. Ne može da kaže Briselu ne i da preko noći prekine te odnose. Ali mogli bi malo da ih zakoče. Mogli bi malo da ih stave da više nisu prioritet. Da ta poglavlja više nisu prioritet. Nego da nam je prioritet kako da počnemo da proizvodimo za naše interese i da vodimo računa o našem narodu. Zašto mi dolazimo? Ja se opet vraćam na čuvenu priču o baranju naše liste. Neću pominjati nikoga da ne bi pravio tenziju. Ali zašto se naša lista obara? Pa zato što smo mi jedini koji u ovoj kakofoniji njihovih sukoba kažemo, ljudi, ajde da pohvalimo nešto Demokratske stranke, nešto Srpske napredne stranke, SPS je isto tu bio, ja sam... A tu vam zameraju i kažu... Ja sam protiv svih njih bio. Tu vam zameraju... Ivicu Dačića sam prozivao sa balkona kad sam prekidao maraton. Protiv Borisa Tadića sam se borio rušeći mu sistem... A to je bilo dok ste bili u Dverima.
Dve su. A sada vam je glavni politički protivnik. E, to je sad veliko. Dozvolite. Da. Dozvolite. Da, glavni protivnik su vam sad upravo Dveri, koje nazivate i doprinosite takođe ovim vašim rečnikom ovakvoj atmosferi u izborima. Tačno. Nazivate ih da su firerska stranka Boška Obradovića. Vi ste sada u savezu sa čovekom koga ste takođe nekada kritikovali. To je nisam lider Treće Srbije. Za firerizam ga nisam kritikovao. Ne za to, ali ste rekli da su Đurđevi i Parović 2012. godine kada su se odvojili, upravo zbog saveza sa Srpskom naprednom strankom u Novom Sadu, ste rekli da su oni ucenjivali, obmanjivali, da su apsolutni neprikosnoveni gospodari u svom poverenstvu, da su krijući pregovarali, da su imali ucenjivačke uslove da bi svojim prijateljima obezbedili kontrolu nad unosnim javnim preduzećima. Tada ste kritikovali Parovića, sada ste u savezu sa Parovićem protiv Dveri. Jeste li vi Vučićeva opozicija, kao što vas nazivaju? Umeđu vremenu, gospodin Parović je sarašitio sa gospodin Đurđevom. Umeđu vremenu se mnoge stvari... I vrlo je bitno... Čekajte, samo da završem ovo. Izvinite, ovo je sad vrlo bitno zato što je pitanje za Dveri. Ipak nema veze s vama. Šta je tu problem? Problem je što je umeđu vremenu naša lista je nezavisna lista, nije stranački odlivak. Znači, nije lista Treće Srbije. Gospodin Parović je prihvatio pozicije koje sam ja zastupao 2012. koje su suštinski bile da Dveri ostanu politički pokret, grupa građana, a ne politička stranka. Zašto? Jer su političke stranke same po sebi leglo korupcije, a za to morate mi dati celu emisiju da to objasnim. Ne bih vam dao celu emisiju. Druga stvar, jeste li vi Vučićeva opozicija, kao što vas druga zovu, stvar, pa naravno, jer usmerena na to da otkine glasove Dveri? Ja sam opozicija Vučićevom režimu, kao i režimu Demokratske stranke, zato što deo sistema Evropske unije. Vezano za Dveri, moram još jednu stvar. Dozvolite, gospodine Kariću. Ali postavili ste suštinsko pitanje. Dozvolite, gospodine Kariću, kada je reč o vašem savezu... Ali nisam odgovorio na pitanje. Ne. Gospodin Karić, da, potrošili ste svoje vreme. Ali niste mi dali da odgovorio na pitanje koje suštinsko. U sledećem krugu. Gospodine Kariću, kada je reč o ciljevima Socijalističke partije Srbije i stranaka koje su okupljene u ovoj koaliciji, koga vidite kao buduće partnere ukoliko se budete u prilici da pravite koalicijonu vladu? Socijalistička partija Srbije i Jedinstvena Srbija u celoj kampanji se bave samo svojim idejama i svojim programom. Zeleni Srbije su im se u tome priključili i ako dozvolite, ovo liči na neku staru Srbiju. Mi nećemo ovakvu Srbiju u kojoj se ne zna šta ko priča, ko zašta koga optužuje, a pri tome država i organi ne rade svoj posao. Mi hoćemo Srbiju sa konkretnim ekonomskim planovima i programima. Ako mi dozvolite, građevinsku industriju bismo podigli za 6 meseci na način da izolujemo sva domaćinstva u Srbiji, da promenimo prozore, da smanjimo potrošnju električne energije i na taj način otvorimo 10... Pa što je niste podigli? Bili ste u vlasti. Ja nisam nikad bio. Govorimo o socijalističkoj partiji koja je stožerna stranka vaše koalicije. Dozvolite, svi koji ovde sede imaju svoje ime i prezime. Krivi su za nešto ili nisu krivi. A kao i zločin i korupcija ima svoje ime i prezime. A da vas pitam, vi ste bili u koaliciji sa Tadićem i sad u koaliciji sa Dačićem. Jeste li pitali Tadića, molim vas, ovo oko građevinske industrije i sada Dačića takođe? Imate li vi konsenzus oko toga? Zeleni Srbije su do sada bili samo u opoziciji. I kao opozicija 200 poslaničkih pitanja smo postavili. Nekoliko praktičnih politika. Znate li koliko ima pepela u Obrenovcu koja je najveća ekološka bomba na Balkanu? 200 miliona tona. Mi možemo da napravimo sa vama, naravno. Mi možemo da napravimo autoput od Beograda do Londona od tog pepela. A mi ne radimo već 45 godina ništa od tog pepela. Tamo su DS, SPS i napredna stranka bili na vlasti u vrlo srećnom braku 4 godine. Kao što su bili u srećnom braku i u Pančevu, DS i SNS i ostavili ekološke bombe za ovih 25 godina. Velika krivica Demokratske stranke je što nije ništa uradila u ekološkom smislu u Srbiji. Velika krivica Srpske napredne stranke je što nije napravila biznis u Srbiji od ekološkog biznisa. I mi nismo čuli ni jednu konkretnu ekonomsku politiku od njih dvojice večeras ovde i zbog toga to je problem. Ako bismo delili titule, ja bih voleo da bude Marko Kraljević, pošto je gospodin Božović, kako ste rekli,
Robin Hood. Nisam rekao da je on Robin Hood. Gospodine Božoviću, ko su vaši budući saveznici nakon izbora, ukoliko budete u prilici da one pravite vladu? One proevropske stranke koje su zaista mnogo uradile za Srbiju i mi smatramo da je glas za demokratsku stranku na ovim izborima jedini siguran glas. Sve ove manje stranke koje ne prelaze cenzus, upravo je kandidovao Aleksandar Vučić, ne bili još nekog poslanika omogućio preko takvog izbornog sistema kakav je u Srbiji. Mi zato kažemo glasajte za demokratsku stranku koja je dosledna protiv Šešelja, protiv Tomislava Nikolića i Vučića i 90-ih, a i danas. I mi smo uvek bili protiv ovakve ratohuškačke politike, protiv politike palama, i protiv politike koja konstantno je već 4 godine siromaši građane malo Srbije. Malo vola na palama, malo protiv. Moram da vam kažem samo još jednu stvar. Smatram da je veoma važno da podvučemo još jednom da danas penzioneri veoma teško žive. Zahvaljujući demokratskoj stranci. Zakon koji ćemo doneti posle 24. prvi zakon je zakon o vraćanju plate i penzija. Drugi zakon koji ćemo doneti jeste zakon o zapošljavanju mladih, da nam ne bi na stotine hiljada onih najvrednijih, najpametnijih, najboljih. Pre nekoliko dana, samo da znate ako mi dozvolite, evo da time i završim. Bio sam gost Evropskog đačkog parlamenta, to su najpametniji mladi ljudi u Srbiji. Znate šta su mi rekli? Pa kako Srbija nas pokušava da zadrži ovde, a ne da nam ni stipendiju, a kamoli posao po završenom školovanju. I to mi želimo da promenimo. I zato podhitno želimo zakon o zapošljavanju mladih, zakon o vraćanju penzija, zakon o vraćanju plata, da vratimo dignitet profesiji prosvetnog radnika, zdravstvenog radnika, vojnika, policajca, radnika, uništili. Gospodine Jovanov, ko su vaši kraj emisije, ko su vaši budući koalicijni partneri? Srpska radikalna stranka je budući koalicijni partner Srpske napredne stranke, pošto ovog puta neće biti apsolutno veći. Od licemerija koje stalno slušamo više da demokratska stranka više bilo koga štiti. Demokratska stranka, znate, mi smo imali pretke koji su se borili za slobodu, a veliki broj demokratskih ljudi iz demokratske stranke se bori sad za ličnu slobodu. Da li ćete s radikalima formirati vladu, gospodine Jovanov? Jesam li u pravu ako zaključim da demokratska stranka neće biti u budućnosti vaš koalicijni partner? Jedino sigurno, ne da neće biti koalicijni partner, demokratska biti? Stranka neće biti ni u parlamentu. Ko će biti? Demokratska stranka konačno to će građani da odluče. Da to će građani tako da odluče. Građani će vidjeti. Građani će vidjeti da je demokratska vaši partneri budući? Srpska radikalna stranka, gospođo Olivera. Uništila gospodine Glišiću, ko su vaši budući partneri? Zbog vaše politike. Srpska radikalna stranka, gospodine Jovanov. Partneri, ne protivnici. Što se tiče koalicija, svi su u koaliciji i svi će ujediniti ukoliko budu imali priliku da su ujedine protiv Srpske napredne stranke. Na kraju krajeva, demokratska stranka, SPS, Liga socijaldemokrata Vojvodine, pa to je već bila koalicija u Vojvodini, mi smo to nažalost imali prilike da gremo. Da li ja to čujem SPS, da ćete vi također biti protiv, a ne za, i pored tvrdnje Ivice Dačića? Mi ćemo u narednih 6 meseci otvoriti 100.000 radnih mesta kroz zelenu i cirkularnu ekonomiju. I poenta je da mi pričamo o tome večeras, a ne šta će da bude, ko će s kime posle izbora. A koalicijno partnerstvo, pretpostavljam da vam odgovara ova ideja i da ima šanse da iskoristite. Mi smo već čuli ideje o 100.000 radnih mesta u demokratske stranke. Tako kao što su tada demokrate obećavale. Dakle, kao što je Boris Tadić svoje vremena obećavao 100.000 novih radnih mesta, tako danas obećavaju veće plate penzije, tako danas obećavaju sve. Ljudi više ne treba da veruju demokratskoj stranci iz prostog razloga što je svojim delima pokazala. Budući koalicijni partneri u zavuću političke opcije koje će nastati raspadom svih ovih stranaka, mi u inat sistemu izlazimo na ove izbore i spremamo se za budućnost. Hvala vam lepo što ste večeras bili moji gosti. Nadam se da su vas građani razumeli. Hvala vam na gledanju i laku noć.